gospođica Deniz na sceni da nije postojala, a Zola, njen dečko, je na intervju rekao i kada je gostovao sa Dinom i Markom, da je najveći problem što je njegova lepša polovina bila najljubomornija i što mu, mu je čestitala na silu. Ajde, čujemo sad to malo. Ja smatram da mi na neki način... To ćemo i malo... Na neki način, da... Marko, mani se cara, pričamo o tebi sad ovde. Šta ste pričali sve o te intervju? Dobro večer. Miljana, da li je moguće... Poštovanim gledalcima, apsolutno nisam bila ljubomorna, zbog čega bih bila ljubomorna. Ja da sam ljubomorna i da se ne radujem njegovom uspehu, ne bih grebala i palila rajski vrt da uđe ovde i dogovarala mu to što sam dogovorila. Naravno da mi ni do čega nije bilo, da su me proglasili... Da su me proglasili sinoć pobednicom realitija i da su mi rekli, ne znam ja šta, ja bih skeptična bila. Čestitala sam svim pobednicima, kad su mu dali prvi 12 poena, ustala sam sve vreme, bila pored mene Sanja, koja je sve videla. Konflikt je počeo tako što sam ja imala... oko piva smo se posvađali Fran i ja, iza njega je bilo dosta piva, ja sam uzela jedno na silu jer smatram da je to od velikog šefa. Okej, to sad nije bitno. Bitno je, Miljana, to što ti ucenjuješ svo, on kaže ti njega ucenjuješ da neće raditi žurku utorak, a on kaže radit će po svaku moguću cenu. Ne. Ja sam rekao, Milane, tebi sinuć, nemoj sad, rekao sam sinuć, ako će se ona stvarno osjećat bolje da ja ne radim, znači, postojiš ja sad da ne... Čekaj, ljudi, sam ja rekao, ti te odustaješ i kažeš ne, nikada. Ja sam rekao onda da neću odustat, a poenta priče što ona je mene stalno govorila da ustanem, ali sad mi je ona rekla... Ti se osjećala lošim, jel? Sad mi je ona rekla da hoće da radim... Stefane, glupost. Jel mogu ja da završim, Miljana? Možeš, Miljana. Dobro, jesi mi govorila stalno da ne radim. To mi tebe slušamo, ti šta ti njemu govoriš? Naravno, ja sam samo htjela... Ti mu govoriš, nećeš, idi to što on mene ucenjuje da ja budem Miljana Kulić, onako kako narod pozne i kakvu produkcija... Komentator. I kako je produkcija pozvala da bude ovde. Jer znaju šta sam radila 4 godine. Na osnovu tih 4 godine su me pozvali i 5. godinu. O non stop što se toga tiče, nemoj da budeš provokator, nemoj da budeš ovakva, a ja želim da provociram. On tebe sputava. I da budem komentator, da, činjenicama, istinom i ničiju porodicu da ne vređam. Kad god uđem u konflikt sa nekim, on me sklanja ili mi preti da ne može da izdrži, da se flaša napunila na pola i ja sam mu rekla samo da bi video u tom trenutku kako se osjećam ja, a ja ovde zarađujem, glupo je da kažem na tu patetiku da idem, ali istina je, činjenica je, surova istina je za bolesne roditelja, prvenstveno za dete. Ja sam htjela samo njemu da pokažem kako je to kad ja njega ucenjujem i kažem mu ono što on najviše voli, nećeš raditi to. Naravno da sam mu malo čas rekla, nisam znala, Milane, da kod tebe na intervju ublati mene. Hvala ti. Ti si bila glavna tema sinoć. Hvala ti puno. Ne, nije mi to ispričao. Pričala sam sa njim. Rekao je da je ukupno trajao intervju 5 minuta. 6, da je sa Osmančićem i sa Dinom, da si pitao u vezi našeg odnosa. Da, istina je, od subote se jako osjećam loše, psihički mi nije dobro, nisam navikla na to, nije mi organizovan pregled, nisam odvedena tužbu da podnesem. I pre toga, Miljana, ti njega ucrniješ za nešto, tražiš tu neku krucijalnu stvar da on uradi koju ti govori, ja ću to uraditi. Ali nećeš mu ucenjivati. To je krucijalna stvar što se našeg odnosa... Da li se to radi, Đedović kaže da se radi o nekom novcu? O ugovoru. O kakvom novcu, o kakvom ugovoru. Za prenos novca. Apsolutno nema nikakve veze sa tim. Apsolutno bila ne. Da joj potpiše novac, da ona bude sigurna i ona će njemu dati taj novac. Zola kaže da to u kući već svi znaju većina, ali da on neće... Ti si sino čekao. Da znaju mnogi, a da nećeš ti da ti... Ti si rekao da pričaju o tom mnogi, a nismo spomenuo šta je u pitanju. Ne, ja nisam rekao šta je. Apsolutno nema nikakve veze, mi smo zasebno, Milane. On je naknadno, ja sam prvo potpisala ugovor. On je naknadno potpisao ugovor, tako da ja sa tim apsolutno nemam ništa. To je u prošloj sezoni bilo kada smo išli kod drveta i radili te stvari, pa sam onda ja i pocepala taj isti ugovor. Nema apsolutno nikakve veze sa tim. To je što se tiče toga, što se tiče... Šta je to onda što on tebi govori? Ja tebi što sam obećao, ja ću to uraditi i ne treba to više mi pominješ. Da.
neće da se svađa sa mnom zato što je obećao mojim roditeljima, da nećemo da imamo odnose, naravno, imali smo pokušaj tog odnosa. A što bi to zvali ona? On kaže, u smislu o našoj budućnosti, o tome, ja sam tebi obećao da ćemo napolju da budemo zajedno, ako ti misliš da bih te ja prodao za pišljivih, ne znam nijako liko, onda i treba da se otrasiš takvog džubreta, ja ću raditi ono što smo, da živimo u Nišu kod Čaira, to nam je plan bio, da bude u korektnim odnosima sa mojim roditeljima, međutim, ja nisam znala da on kod tebe na intervju priča da sam ja ljubomorna. Ja da sam juče proglašena... Da mi je tako djelovalo. I to su rekli Dino i Marko. Kad sam ti ja rekao da im čestitaš, evo neka kažu šta su... Ja sam se... I oni su to rekli. Eto, jednog trenutka nikada nisi ustao u njenu zaštitu. Niki sa Tarom, ni sa Markom, ni sa Simom. Dok je Marko nazivao Simoni mogući menima, eto, ne sve da ponovim. Kravo, usrana, kravo, djeći majku krepiru, idiote, debilu. Evo samo da završim. Nikada nije stao u moju zaštitu. Non stop prebacuje krivicu na mene. Kad god su kamere uprene u nas, ti si kriva, ti iniciraš, šta te boli dupe, što se ne daju toliko ovaj onaj Milojko Jankov Stanko, flaša je napunjena dovde. To su takve stvari gdje ona sad leti ovamo. Evo, takvim stvarima ja njoj pričam. A naravno da treba na komentaciju. Pa nemoj da staš ako kaže lažem. Pa dobro, onda da se... Pa recimo šta lažem, nemoj meni da govoriš. Apsolutno, Milane, ništa ne lažem. I ti će za dva minuta njemu ovako nešto, mi tebe pratimo, Milane. Ne, apsolutno mi priča da ne želi da budem provokator, da ne želi da mi on određuje kako ću ja da komentarišem. To čujem, to sam se čuo. Non stop, iz tog razloga sam ja rekla... Ne sam nikad rekao da ne komentarišem. Ne, ublaženo, ja to ne umem. Ja to ne umem. Mate, ne govoriš da ona može samo da sedi ovde, da... Naravno, da imam stavu slavu. I da se bavite vama. Tako, da radimo na našoj budućnosti. Da je stvar koja nam je na prvom mjestu treba biti naš odnos. A čime da se bavimo vama ako se vi ne posvađate? A ti ne da svađaš sa njom? Nazivaju je Simonu. Zato što ona baš zbog tih nekih stvari neće da mene posluša u nekim situacijama. A to je da se ne zameram sve. Ne, ne, ne da se ne zamjera. Uska, brate, kečupom pričaju stvari ti je. A ti navijaš da on to rodi. Slušaj, a ona dođe, on dođe ispred kušione i kaže njoj, kaže meni, Zola krene i da nešto kaže. Ne, ja se kunem u sve na svetu da se ne kako tako brzo preko svega pređeš što se bavimo. Pa ti isto to da uradiš, druže. Svakog dana. Šta da kažem, ja te kad čujem te. I pričam da sam nesječna. Pa nek se malo promijeni. Jel mogu da ne pričamo u glas? Jel mogu ja da završim? Ti si biro ljudi, nisam ja. Dobro, pa je baš zato što sam ja biro, ja će ili probat korigovat ili ćemo završiti. A Zola, tebi rekli Dino i Marko da se ona nije radila ispred mene, je sedela kad je skakala na svaku 12. Ali jeste zaista. Ma prozir. Na svaku 12. Su ona tapšala bravo, bravo. Zola, ali ga najviše zabolilo što mu ona nije čestitala od pesa. Marko, Marko, nije, sam na prvu 12. Što je posle prozivala novinare? Kad je govorila dopuš, dopuš i gdje ulazi u gdje u Calimburg, da ovo ono zna. Zato što je rekao da je denarija. Prije za odgovizije. Kako vas? Molim te.